Pa jeste, evo, već preko 20 godina istražujemo ceo Rtanj i Golu planinu sa te speleološke strane i mogu bi reći da je većinom preorijentacija speleoloških objekata da su oni više jamskog tipa, znači manji broj pećina, veliki broj jama i to čak dubljih jama, znači u Srbiji, preko 100 metara je u Srbiji velika jama. Tako da smo to istraživali godinama i sad evo na ovoj konferenciji smo tako malo ćaskali i pričali o turizmu, povezanosti Soko Banje, pošto Rtanj je planina koja je pola, da kažem, sa sokobanjske strane, a pola sa boljavačke i ovi sa strane Boljevca su uspeli nekako, da kažem, turistički malo to pokrenu. Sad je možda došao red da malo i sa sokobanjske se to pokrene turistički. I u tim nekim razgovorima su bile razne, da kažem, planovi da se možda sa sokobanjske strane napravi neki asfaltni put, da se to malo edukuje, da se sredi i tako. Međutim, ja bih predložio u stvari nešto što je mnogo pametnije i bolje, a to je da Soko Banja ne ulaže mnogo para, a da ima mnogo efekta što se tiče i turizma i gostiju iz Rtnja i ponude neke svim tim gostima koji su u Soko Banji da mogu da idu na neke avanturističke ili lekovite ture na padine Rtnja. Znači, potrebni su jedni samo kvalitetni makadamski putevi koji se održavaju. Zašto to kažem? Zato što sam doživio više puta da kada se probije asfaltni put, uz asfaltni put dođu, ja to zovem, ljudi koji iz Mercedesa puštaju veoma, veoma glasnu muziku, bacaju gomile otpada i ponašaju se apsolutno neprihvatljivo prema toj divnoj prirodi. Ako se stavi makadamski put, svi pravi zaljubljenici prirode će doći. Evo, mi smo juče išli tamo u jedan objekat Golema Porica. Preko 20 automobila je išlo po jako dobrom makadamskom putu i veoma fino je to, znači išlo 20-30 na sat, bez ikakvih problema, bez ikakvih oštećenja automobila, ali niko od ovih, što kažem, kabadahija, koji bi hteli da lumpuju, dernekuju i da uništavaju prirodu, njima ne pada na pamet da dođu na makadamski putove. Znači, jer oni čuvaju veoma lepo svoja vozila i samim time je planina zaštićena upravo od takvih ljudi i u svetu se tako i radi. Znači, u velikim nacionalnim parkovima nekim se prave samo ovi makadamski putovi i ti makadamski putevi se održavaju i izvršavaju svoju funkciju isto kao asfalt. Mnogo su jeftiniji, lakši za održavanje, a dolaze na planinu samo oni koji treba dođu. Znači, otprilike to je neki moj predlog. Što se tiče te sokobanjske strane, ali tu ima već dva sela, Mužinac i Šarbanovac i s one strane Vrmđa, znači koji su već donekle povezani nekim svojim seoskim putevima ka tim pojatama, znači na neki način pružiti tim ljudima podršku da mogu opet da dođu njihova deca do tih pojata koje su sad već napuštene i možda napraviti neke male bungalove prirodne ili nešto što može da pomogne oporavak ljudi koji žele da iskoriste ovaj veliki, da kažem, ionizator koji im je tu ispred nosa. Jama koja je na šiljku? Da, jama koja je na šiljku je jedna vrsta misterije, pošto speleološki objekti se najčešće ne nalaze na vrhovima planina, a naročito ne na samom vrhu. I zato mi pretpostavljamo da je to možda bila neka vrsta nekog tunela koji je neko nekada prokopao, mada on kad se uđe u njega ima neke odlike, da kažem, speleološkog objekata, znači ima neke prokapne vode koje se slivaju i koje formiraju neke delove zidova da liče na jamske objekte prave. Mi imamo priču zanimljivu koju je ispričao jedan stari rudar ovde još 60. godina, znači to je bio rudar koji je radio kod Juliusa Minha i koga Julius Minch smišljeno, znači sa još jednim čovekom poslao od ozgo sajlama da siđe u tu jamu i on je rekao da su oni sišli nekih 38-39 metara niz vertikalu i da su posle ušli u ogroman, da kažem, ogromnu pećinu, tako on rekao, koja je u stvari pećinski sistem i da su onda hodali sat vremena sa tim svojim rudarskim lampama i da nisu mogli da dođu do kraja te pećine i pošto su se uplašili jer im svetlo otprilike traje ta karbidna lampa oko 2 sata, 2,5 sata, oni su znali da ne smeju više od sat vremena na onu stranu i odmah su krenuli nazad, izašli su i dali su, da kažem, to obaveštenje Minhu šta su otkrili tako. Tako da se pretpostavlja da je negde do 50. 60. godina ta jama bila otvorena i da je moglo se siđe u nju, ali tada speleolozi u Srbiji nisu postojali. Tako da niko nije sišao sem ta dva rudara dole. Mi kad smo došli tu 90. godina, jama je već bila zatrpana na dubini od 9 metara i sad postoje razne priče ovde da je to neko namerno zatrpao, da je zaustavio prolaz, ulaz u Rtanj i tako dalje. Mi smo prošle godine imali jednu akciju otrpavanja toga i nismo uspeli, pošto je vrlo opasan objekat gde kamenje pada na glavu i može nekoga da povredi. Znači, traži se malo veće obezbeđenje sa nekim šipkama i nekim zaštitnim mrežama da bi mogli dalje da se iskopava, da kažem, da se vadi materijal napolje. Pa se nadamo da ćemo u budućnosti nekako i to uspeti da uradimo, da otkrijemo možda jedan od najvećih pećinskih sistema u Srbiji, u planini Rtanj. Lokalno stanovništvo priča da
je jama bila povezana sa vrelom ispod Rtnja dole. Stari ljudi kažu da kada se predmet ubaci u jamu, on izađe sa vodom. Da, pa to je vrlo moguće, zato što ti sistemi u pećinama su povezani i de facto mi danas znamo posle nekih nalaza sa ove gole planine, znači iz tog, neki ljudi znaju, znači koji su tu iz tih sela Mužinca i Šarbanovca, ima tu jedan jedini izvor na toj planini koji smo mi juče obišli i koji je presušio, znači u avgustu više ne radi. To je jedan kladenac, zove se Javor. U tom Javoru smo mi pronašli neke, da kažem, pećinske račiće koji žive samo u velikim sistemima gde su ogromna ujezerena voda i ceo biotop koji podržava njihov razvoj. Znači to su pećinske amfipode, bele, lepi onako insekti endemični koji žive u vrtnju. Jer ne bi se pojavili na tom izvoru da ne žive. A oni su znak da je tu ogromna količina vode, ogromne, da kažem, jezera i naravno iz tih svih jezera izlaze svi ovi izvori koji su po obodu Rtnja, a svi znamo koliko su oni jaki i veliki, od onog Sedmaka dole kod Balaševića, pa Ilino, onaj veliki izvor, pa ovaj što snabdeva Boljevac, pa sa one strane vi znate opet od Kusaka i prema Krivom Viru. Znači sve te vode izviru iz tih jezera. Znači ta jezera su ogromna i sasvim je moguće da kada se nešto ubaci na nekom od tih izvora se... Znači u principu mi u speleologiji radimo i to bojanje, znači vode. Znači kad bismo mi ušli u tu jamu i bacili, to ima prehrambena vrsta boje fluorescentne, baci se ta boja u vodu i onda se sačeka dan, dva da se ona pojavi od nekih izvora, a svi okolo sela se alarmiraju da dojave da će na nekom izvoru se pojavi ta boja. I kad se pojavi voda, mi onda znamo apsolutni trag vode kroz podzemlje Krasa gde se pojavi i znamo da je taj izvor povezan sa tim jezerima. Znači to se radi normalno i u speleologiji i u geologiji, tako da... Što se tiče Soko Banje i samog njenog odnosa prema Rtnju, mislimo da je došlo vreme da se to sve promeni i da jednostavno ljudi shvate da nešto što im je tu na dohvat ruke i što je njima onako uobičajeno je steklo jednu, da kažem, ajde ovako, ezoteričnu popularnost širom sveta, što ja nisam mogu ni da pretpostavim, jer skoro mi je prijatelj rekao da je gledao neku Discovery emisiju koja je bila o ovoj fatalnoj 2012. kojoj svi pričaju i da je u toj emisiji bilo pokazano jedna dolina koja se smatra da ima dobro zračenje i gde ljudi iz cele Evrope se već naseljavaju i, da kažem, kupuju placeve. To je neka dolina u Francuskoj i cela emisija je bila o toj dolini gde faktički ljudi mogu da se spasu ako se desi nešto ekstra, jer to zračenje će ih sačuvati. Na samom kraju emisije, znači kao šlagvort, ovaj iz Discovery je rekao kao, znate, kaže, ovo mesto koje smo vam pokazali je samo jedno od 2 mesta u Evropi gde će ljudi moći da se spasu, kaže, drugo mesto vam je mistična planina Rtanj u Srbiji i predlažemo onima koji su u istočnoj Evropi da obrate pažnju na tu planinu. Znači u jedan Discovery, američki, pazi, mislim, ima informacije, a Soko Banja i oni koji u Soko Banji su odgovorni za to nemaju informacije. To je vrlo interesantno ovako. Tako da eto na ovaj način pokušavamo da nekako otreznimo i ljudi u Soko Banji da imaju nešto što je svetsko čudo tu nadomak njih i da sva lekovitost i sva zarada svih ljudi u Soko Banji potiče od ove planine. Znači ona svojim rezonancijom pojačava zračenja iz svemira, pušta ih u zemlju i ispušta oko sebe ovako kao zrake svuda naokolo. Znači ti zraci su u stvari ono što je lekovito u Soko Banji. Te vode što su lekovite zbog tog zračenja i toga što ispušta Rtanj. Znači Rtanj je odgovoran za sve te banje, znači za Jošaničku banju, za vašu Soko Banju, znači vamo za Gamzigrad, znači za sve te banje koje se pojavljuju, za Brestovačku banju, znači sve je upravo na nekih 15, 20, 30 km od vrha Rtnja, zato što je toliko neophodno da on ispusti te svoje zrake. Znači to je kao kad bacite kamen u vodu pa ovako pljusne i izađe napolje. Tako da eto, to je moj predlog svima u Soko Banji. Znači ima tu puno ljubitelja, sam upoznao, koji dolaze i pešice i motorima sa sokobanjske strane i zaljubljenika, ali nekako da pokuša da se spoji ta veza, jer ja ne znam koliko, ja mislim oko 100.000 turista dođe leti u Soko Banju, ja ne znam da li možda 1% znači dođe na Rtanj ili ima neku vezu s Rtnjem, što je greota, jer propuštaju stvarno jako mnogo. Eto, toliko od mene.